E, bolju sliku niste vidjeli odavno na kanalu Radio Televizije Bela Mi. Sa mnom moj mali prijatelj Andrija Mitrović i to je samo jedan od Mitrovića. I oni su danas došli da Božić počnu sa nama, ali jedva smo se spakovali. Trojke već dobro znate i mi smo izveštavali i mnogi portali su pisali o ovoj srećnoj porodici kao i o porodici Stanković i oni su na moje ubeđivanje juče danas došli. Ja znam da je puno problema bilo za mamu koja je morala sve da ih obuče ovog jutra, ali pre svega Hristo se rodi. Istinu se rodi. Kako ovo izgleda kada vam neko zakaže gostovanje u 8 sati, a vi onda morate da spremite tri bebe, jednu devojčicu od 7 godina i da budete u studiju. I 10 minuta ranije, to moram da napomenem. Pa burno. Sećam što spavaju, pa onda onako jednog po jednog budim i pakujem i odmah krećemo sa uspavljivanjem da bismo stigli na vreme. Dobro, devojčica se već sama pakuje, me oblači, tako da s njom manje imamo posla. Juče kada sam se dogovarala sa tatom Milovanom, on kaže ja bih hteo, ali ja moram prvo da pitam suprugu. Jel to znači da ste vi ta koja određuje u kući ili jednostavno posao oko beba je najviše vaš posao i Milovan mora da sluša sve naredbe? Pa, relativno tako. Relativno sluša. Relativno sluša, da. Pa jesi, zato što ja najviše brigu vodim o njima normalno. Tu su i oni svekrva koja je sa nama. Tako da, glavnu reč moram da vodim, ja ih i najviše pakujem. Tako da... To je taj sladak posao. Da. Milovana, ali ima puno obaveza. Eto, ja se borim sa ovim mališanom koji cucu hoće pa neće, pa je nešto nervozan. Jel bude puno nervoze sa obavezama ili ne? Ovo su slatke obaveze i umor se nekako prevaziđe. Dobro, neki put bude nervoze, neki put... To se sve zaboravi, ali uglavnom moramo da ih pazimo koliko god je to nama deluje nervozno i ne znam, oni su u tom periodu gde su oni sad glavni, a posle ćemo da vidimo. Prvo što sam vas pitala, je li pomogao neko? Vi kažete pripadate gradskoj opštini Crveni krst i oni jesu nešto pomogli. Vi jedan i drugi radite, ali to neće biti, čini mi se, baš dovoljno za sve njihove potrebe, od pelena preko mleka i svih tih potrepština. Jel negde je gradska opština Crveni krst i posle ove donacije obećala da nekako oni pomogne? Oni su nam obećali da će da nam pomognu u nekom mleku ovom za bebe i pampersu, što nam očigledno najviše i najviše i treba. I tako, klinički centar nam je dao neka kolica, nosiljke za auto, sedišta zapravo i... Kako uspete da se spakujete u automobil? Oni su nazad sa Natalijom, vi napred. Pa, uglavnom ja i Natalija smo nazad, držimo dvoje, tata. Obslužujete? Suvozača ima jednog. Jedno mora napred kod mene, pa ga pazimo i tako gužva baš. Dobro, malo je nezgodno zbog nosiljke sada. Lakše će nam biti kad krenu sedišta, pa ćemo onda... Kad malo porastu, to će sve biti lakše. Svaki dan je, čini mi se, lakše. Andreja me gleda u svojim krupnim plavim očima i ne zna šta se dešava i ne zna da je on sad u etru i ovo mu je prvo snimanje, ovako uživo, jel? Da, da. Natalija, ti si očekivala brata ili sestru, a dobila si dva brata i jednu sestru. Jel sad lepo, puno je u kući, samo je graja, pa malo kad porastu, bit će još zanimljivije. Da se raduješ? Radujem se. Samo su bez veze dok su mali. A baš su nekako dosadni ovako kad su mali, jel da? Da. A kada porastu, ali već znaš ko će, šta imaš, sestrica, jednu, dva brata, tamo ste dva. Da. A ko je birao imena? Meni ovo nekako liči da je svako izabrao po svoje jedno ime. Ti možda Ninu, mama možda Andriju, tata možda Mihajla. Ja sam izabrala za Ninu. Jel da, eto, vidiš da sam ja razumela kada sam videla imena, rekao ovo je sigurno Natalija tu nešto. Šta kažu drugari u komšiluku? Ali kažu sad, je tebi puna kuća, mi ti više ne trebamo, imaš svoje drugare, braću i sestre. Da. Ana, moram da vas pitam i malo, vidim da je ista doktorka koja je vodila i trudnoću, gospođe Stanković, pre 18 godina, upravo je to bila doktorka koja je porodila opet te trojke koje jesu bile začete prirodnim putem i stalno se negde mi, obični ljudi, žalimo na te doktore, te nismo dobro usluženi, te nam treba koja pažnja više. Jeste vi zadovoljni radom? Rekla bi da jeste, ona je obećala da će doći i posetiti vas. Da.
Izuzetno sam zadovoljna. Iskreno govoreći, nisam se nadala da ću da doguram do 9. meseca da budem kod kuće. Mislila sam da ću već od 7. meseca da možda odem u bolnicu na održavanje. Međutim, toliko je dobro uputstvo davala doktorka da sam ja bila stvarno oduševljena radom, samim radom sa njom, s obzirom da ide u penziju. Ima dosta iskustva zna i baš sve. Zna da ohrabri, da i da podršku i čule smo se i van obaveza što se tiče ovih lekarskih. Tako da mi je stvarno dosta mi je pomogla i baš sam zadovoljna, što je vrlo retko. Vi ste se nekako držali zajedno, vi i gospođa Stanković, upravo doktorka koja je vodila vaše trudnoće, i ja sam i njih pozvala ovog jutra da budu naši gosti. Oni su bili prilično uplašeni. Kažu, bebe su male, strah nas da ih izvedemo. Ovi mališani nisu uplašeni i možda je to ta neka preporuka, jer upravo imate devojčicu 7 godina, pa znate da nije strašno ako ih izvedete i da to jeste poželjno. I da je poželjno, da. Mi ovih dana, kad god je bilo sunca, smo malo izlazili na 10 minuta da ih uhvati malo zrak. Naravno, to preporučuju inače pedijatri da je dobro za njih i nema razloga da se bojimo, bez obzira što je hladno i što je zima, doduše bez snega, ali dobro dođe. Evo, neko je hteo da razgovara sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, je li imate neku poruku? Hristo se rodi pre svega. Potpuno sam zaboravila. Sandrio mu naručuju, ja sam potpuno zaboravila. Izvolite. Imam jednu poruku. Najlepša slika ne na Belamiju, nego na celom svetu. Jel, na tome sam se i nadala. Zato sam i pozvala Mitrovića ovog jutra u gosti. Ali mislite da može studio bolje da izgleda sa tamo nekim lampionima? Ne može, ne može. Nema tih ukrasa koliko ima sad. Ovo su veliki ukrasi. Ja sam nedavno zvao i predložio sam kako da pomognem u toj porodici, u stvari svi. A ima jedna pesma koja kaže: rasla jela između dva bora. Ovo je još dodatak. Verite mi da sam toliko uzbuđen da mi suze idu na oči od te lepote i od te sreće. Jeste da će ljudima biti malo terete dok porastu. Biće teško. Ali tu smo svi mi da im pomognemo, valjda. Za toliko smo ljudi. Trebalo bi da im pomognemo. Jer ovako nešto se ne dešava često, ali je vrlo vredno. Ja bih želao da im kažem da ta dečica lepo porastu u ljude lepe i zdrave i pametne i dugovečne. Hvala vam. Hvala vam puno što ste se javili. Eto, ja sam se toj lepoj slici i nadala i ne može bolji ukras. I Andrija me sve vreme gleda i nije mu jasno gde je i šta, ali reći ćemo mu tamo za jedno 4-5 godina gde je bio. Htjela sam da pitam tatu, kako ste vi reagovali? Evo, čujemo ljude, kažu, naviru im suze na oči kada gledaju ovakvu sliku. A kako ste vi reagovali kada vam je rečeno da ne čekate drugo, već četvrto dete? Pa ja sam iz prvog vremena bio prilično malo rezervisan i uplašen. Niste bili sigurni? Nisam bio siguran, sve dok se nije porodila, znači dok nismo dobili potvrdu da su dobro, da su zdravi, da su, ne znam ja, svi okej. Okay. E, tad mi je nekako bilo najlakše, a sad već naviko sam, gledam gde je prvo, drugo, treće i četvrto. Samo ih tražimo. Natalija, kako igrati se sad sa njima? Još su mali i onda, ali jel slušaju pesmice? Ti verovatno puno slušaju. Pesmice znaš. Jel slušaju, a ti im lepo pevaš, jel da? Da. Ali ima neko nešto da nam kaže. Hristo se rodi. U listinu se rodi. Izvolite. E, ovde Dragan iz Mramora. Izvolite, ja Dragan. Ja sam stric. Ako me čuje, moj bratanac iz Šamurlije. Čujem. To su rođaci. Da. Dragan iz Mramora. Znam, da. Znam. Pozdravljam mog bratanca i njegovu dečicu. Hvala, pozdravljamo i mi vas. Pa izvolite, dođite kod nas. Doći ćemo, nismo znali. Nismo znali da se tako sretna porodica. A mi toliko pričali, mi novinari, i snimali, pa vi da ne znamo. Ja sam čuo da treba da dobiju trojke, ali nisam znao kako. E pa evo, mi smo ih slikali i vi ste dobrodošli, ali bez pampersa ne na vrata. Evo, ja sam to rekla. Hvala vam puno i svako ko dolazi ovdje.
mnogo. Hvala. Hvala vam puno na uključenju i mnogo puta nam gostuju razni političari i tamo neki doktori nauka, ali ne budu uključenja. Ja nisam pozvala gledaoce da nas pozovu i da nam se jave, ali eto, oni sami osjećaju potrebu da se jave i pozdrave vas. Evo, Andrija je već nervozan, ja previše pričam, on nije navikao na galamu. Kakav je vaš taj ritam? Ili nemate ritam? Nemamo ritam uopšte. Radi se celog dana, 24 sata. 24 sata, bukvalno. Znači, oni još uvek jedu na 2-3 sata, pa onda između ima i pobune, muče nas grčevi. Pobuna, to je pravi izraz. To je pobuna. Imamo problem sa stomačićem, imamo malo grčeve i onda to između spavanja se dešavaju, eto, alarmantne stvari. Kao mali alarmi, bukvalno. Ali nema odmora, bolje rečeno, uopšte. A šta vam tu pomaže? Malo odmor, nekih 2 minuta kada ga pronađete? Da. Ili bilo čija pomoć jeste dobrodošla? Bilo čija pomoć naravno dobro dođe, a uz to kad reše da spavaju, pošto vrlo sad slabo spavaju, jer već počinju da ih interesuju sve spodne stvari, već počinju da prate. I onda kad se izmore, tu je nekih 10 minuta gde ja danom kažem, sela sam. Zamislite, sela sam. A bit će sve lakše. Evo ga, Andrija je već uspavao, ali tamo se Nina već budi, tako da vas ja više neću zadržavati. Puno vam hvala za celu tu organizaciju koju znam da je trajala satima, da se vi organizujete i dođete. Hvala vam što sam vas malo uznemirila na Božić, ali eto, čuli ste nekim gledalcima. Jesu navrle suze na oči i to je bila naša namera da pokažemo da je Božić upravo ovo što mi imamo trenutno u studiju. Kako ćete se organizovati danas? Danas idemo malo u posetu kod mojih, tj. Kod ove druge bake i deke, malo da nas oni cuvaju, da se odmorimo i tako. Malo da se mi odmorimo. Da se mi malo odmorimo. Božić je malo i za roditelje, jel da? Vi taman da rasporedite, evo ga Andrija. Evo Andrija, gotovi smo, neću više da te, ne odgovaram mu više ovaj položaj. Hvala vam puno, vidimo se ponovo kad oni malo odrastu. Pa da Andrija barem zna da se slika, da malo priča on sa mnom, ne mi tu drema mi tu sve vreme i budi se. Natalija, obećavaš da ćeš čuvati Seku i Bate? Da. Onako najbolje što umeš? Da. Da, hvala ti. Kad si najstarija. Da, sad ona kad zavede red kad oni porastu. Hvala vam puno još jednom u nastavku našeg Belami jutra. Gledamo i sasvim drugog ugla, paljenje badnjaka u Sabornoj crkvi i sve je to deo praznika. Ja prosto jedva ću da se odvojim od Andrija, ali mora da se radi.